U četvrtak smo ponovo zajedno od 6:30 do 11:00. Imaćete Beograd na dlanu, ali i nekoliko analitičkih intervjua o temama koje su glavne, a to su poplave, situacije na Kosovu i Metohiji, prijemni ispiti za upis u srednje škole. Sve to uživo samo na kanalu televizije Studio B, ali samo na našoj televiziji vi učestvujete takođe u kreiranju programa. Nemojte da zaboravite da je onaj naš Viber broj 065 2069 089. Vidimo se!